Nekako lajem slobe, onda se prečka i onda taki, taki narod je prikucava glavo. Kakav potez prečka je pogodio i sjajna situacija. Ono budarca prečka, ogoma na ugao, ali nije bilo sve će bude zgoditak. Nije tu ni se ogoma na ugao prečka i ona bi ja nas pospremio u mrežu.